Nikola, obično se kaže kad igrači igraju protiv svojih ili protiv bivšeg timova da je to neko posebno raspoloženje. Da li u pozitivnom ili negativnom smislu, to ćemo videti, ali evo lično i direktno pitanje. Kako se osjećaš? Pa dobro, za sad odlično. Radili smo dobro ove nedelje i nadam se da, eto, nekih sigurno ima malo trema, ali to je pozitivno. To je pozitivno, to je što se ekipe tiče. Ti lično igrao si tamo, znate publika, pretpostavljam, ti si tamo ostavio snažan utisak. Da, napredak, iskreno, jedna ekipa kući, a druga je sasvim kad igra na strani. Tako da publika će sigurno biti njihov šesti igrač tamo. Upravo tako, ja to znam i sve druge utakmice koje igramo nisu tako nemirne, po znacima navoda, kao što je ovo tamo i možda u Vranju. Pa da, možemo reći da ja dok sam igrao tamo, Pirot je naš stari protivnik, tako da sada nadam se, uvijek su bile neizvesne utakmice, tako se nadam da će ovog puta biti, ali da ćemo dobiti tu utakmicu. Dobili smo dve utakmice, potvrdili vrednosti, došli ste ovde da bi se pobeđivalo, to se i događa, pa sad ajde iz tvog ugla ili iz ugla tima, s obzirom da znaš šta nas tamo čeka. Pa da, evo, iskreno, dobili smo dve utakmice na samom startu, to veoma znači za ekipu i nadam se, oni igraju pod pritiskom. Samim tim je njima teže nego nama, idemo tamo rasterećeni pa vidit ćemo šta će biti. Ukoliko sve bude u sportskim relacijama, zašto da ne? Pa da, sigurno hoće. Da nastavimo ovaj niz. Nadam se da hoćemo, eto, kažem, radimo dobro, imamo dve pobjede, tamo idemo rasterećeni kao i malo pre što sam rekao i nadam se da ćemo dobiti tu utakmicu. To ako se dobije, mislim da nadalje bit će sve ok kako treba. Danas sam tog trenera pitao, u svakoj utakmici neko povuče i napravi. Pa da, to je upravo ono što ovu ekipu čini, da kažem, kompletnom. Jednom će, evo videli ste Filipović, pre toga je bio Danilović, možda sad u Alisnicu bude neko treći. Možda je red na tebe, s obzirom da ste vi ekipa od sedmorica, smorice, da, veoma kvalitetnih igrača. Pa ja ti poželim da ovo bude tvoj meč. Nadam se da hoće, hvala. Ajde, srećno. Hvala.